Prilikom rada na WordPress sajtu stvara se nevidljivo smeće koje znatno usporava sajt. To smeće se na engleskom zove cache i brisanje tog smeća zove se keširanje sajta. Da bismo uradili keširanje sajta potrebno je da na sajtu imamo instaliran neki WordPress plugin, odnosno dodatak za keširanje sajta. Dva najpoznatija besplatna WordPress dodatka, odnosno plugina za keširanje sajta su Auto Optimize i Lightspeed Cache. U ovom videu pokazat ću ti kako da uradiš keširanje WordPress sajta pomoću ova dva besplatna WordPress plugina za keširanje, a to su Lightspeed Cache i Auto Optimize. Kada instaliraš ta dva WordPress plugina na sajt, ovde gore će se pojaviti ikonice za ta dva plugina. Ova prva ikonica je za Lightspeed Cache plugin, a ova druga ikonica je za Auto Optimize WordPress plugin za keširanje sajta. Kada u toku dana završiš rad na sajtu, klikni gore na dashboard, a zatim prvo uradi keširanje sajta pomoću ovog Lightspeed Cache plugina, tako što staviš kursor miša ovde, zatim dole levim tasterom miša klikneš na ovu prvu opciju Purge All Gravatar Cache i sačekaš da se uradi keširanje. Zatim opet staviš kursor miša na ovu ikonicu i klikneš na ovu sledeću opciju i ponovo sačekaš da se uradi keširanje, zatim staviš kursor miša pa klikneš na sledeću opciju Opcode Cache. Zatim idemo na sledeću opciju Object Cache, sledeća je CSS i JS Cache i sada ovde vidiš da je to keširanje urađeno, zatim staviš kursor miša, klikneš na ovo LSC Cache i na kraju kad staviš kursor miša klikneš na ovo Purge All, odnosno obriši sve. Sada ovde možeš da zatvoriš ovu informaciju, zatim staviš kursor miša na ovu ikonicu Auto Optimize i klikneš levim tasterom miša na ovo Clear CSS i JS Cache. I sada kada staviš ponovo kursor miša vidiš da ovde ima 0 fajlova za brisanje. Sljedeći korak je da staviš kursor miša ovde na Settings, a zatim da klikneš na ovu opciju Permalinks. Scrolluješ dole i klikneš na ovo Save Changes. Ovo je potrebno da sačuvamo sve permalinkove na sajtu. I sada kada staviš kursor miša ovde na Auto Optimize vidjet ćeš da se pojavilo novo smeće i treba ponovo da klikneš ovde na Clear CSS JS Cache. A zatim ponovo da scrolluješ dole i ponovo da klikneš na Save Changes. Sada obrišeš ove dve informacije i sada kada staviš kursor miša ovde treba da bude 0 fajlova. Zatim scrollujemo sa leve strane skroz na dno, stavimo kursor miša na ovu opciju Lightspeed Cache i ovde kliknemo na Database. Zatim klikneš ovde na All Transits i sačekaš da se to obriše, a zatim klikneš na ovo Clean All i ponovo sačekaš da se to sve obriše. I posljednji korak je da ovde dole levo kliknemo na ovu opciju Toolbox, zatim kliknemo ovde na Purge All i na kraju kliknemo ovde na Empty Entire Cache i ovde na OK. Sada zatvorimo ovde na X i na kraju ponovo stavimo ovde na Auto Optimize i ako se ovde pojavi ponovo neko smeće, ponovo kliknemo na ovo Clear CSS. I na taj način smo uradili keširanje sajta pomoću ova dva besplatna WordPress plugina Lightspeed Cache i Auto Optimize. Na ovaj način treba da uradimo keširanje sajta svaki put kada završimo rad na sajtu i onda možemo da se izlogujemo iz našeg WordPress dashboarda tako što kliknemo ovde na Logout. Sljedeći korak je da obrišemo smeće u Google Chrome pretraživaču tako što kliknemo ovde gore desno na tri tačkice, zatim stavimo kursor miša ovde na More Tools i kliknemo ovde na Clear Browsing Data. I sada pod ovom opcijom Basic treba da bude štiklirano ovo All Time, a takođe i pod ovom opcijom Advanced treba da bude štiklirana ova opcija All Time. I sada kliknemo na Clear Data. Sljedeći korak, ako koristiš ovu aplikaciju za Google Chrome koja se zove Web Developer, klikneš na tu opciju, zatim klikneš na ovo Clear History, pa ovde na Clear. Zatim Clear Cache i ovde na Clear. I poslednji korak je da otvorimo novu karticu i sada na tastaturi stisnemo dugme CTRL i kliknemo na dugme F5 koje se nalazi na vrhu tastature i sada vidiš kako je poskočila slika, sada je obrisano sve smeće i istorija pretraživanja u Google Chrome pretraživaču. Sada zatvorimo sve ove prethodne kartice i na ovaj način smo uradili keširanje WordPress sajta i čišćenje Google Chrome pretraživača. I sada možemo da otvorimo naš sajt i da nastavimo rad u Google Chrome pretraživaču.